Interesantno. Ovde počinje Orlja. Čak i znak nov. I ovde se završava Orlja. Mi smo na visini, konačno, ali nadmorskoj visini. Ovde je, gde ja stojim, negde preko 700 metara. Orlja je najudaljenije selo od Pirota u ovom delu. Orlja je na tromeđi. Ovde je Bela Palanka, tamo je Pirot, a tamo negde Svrljig. Magle je i ne vidi se. Ja sam tu sa svojim prijateljem dolazio veoma često i uvek mi je nekako izgledalo Orlja između dva brda. Kao da je selo u fotelju, neku široku, veliku fotelju u kojoj ljudi žive. Orlja je nekada bila veliko, bogato selo, rekoh na tromeđi, sa mnogo ovaca, sa mnogo dece. Put je građen. Evo pogledajte, Žućko se malo mučio tamo 70. godina. Asfaltirano do Bazovika, a odavde kao da svet ne postoji. Drago mi je što sam došao ovde. Ja sam čovjek koji, ili novinar koji prosto vapi, živi sa tim da ode u sela, da razgovara sa običnim svetom i da to pošaljemo, da se vidi i čuje, jer sela zaista odumiru. Umrlice, kako je rekao Boža, nema rođene dece. Nema rođene dece i ovde, a vidjet ćete, ima mnogo umrlih. Idemo u Orlju. Evo nas na ulazu u selo. Sa mnom je moj dragi drug, Boban Vojinović, koji je rođen jedno 400-500 metara tu u brdu. On i ja smo ovde dolazili veoma često. Majka je tad bila živa. Tu je otac Desko, ja vrednijeg, snažnijeg, čvršćeg čoveka u životu nisam video. Nadam se da je i Boban takav. Boban je otišao iz Pirota, živi i radi tamo negde u Belom svetu i imao sam sreću. Kad smo se videli pre neki dan, dogovorili smo da danas dođemo u Orlju. Bobi, prvo ću te pitati, ti si mi rekao što nisam znao, da smo sad na tromeđi. Da, tu smo na tromeđi. Pirot je zadnje selo u Pirotskoj opštini na 32 km Orlja. Od Pirota. Da. Orlja, da, od Pirota. A tu je tromeđa sa atarima Belopalanačkim, dole na jugu, tamo prema severnoj, prema zapadnoj strani je Svrljiška opština, a ovde iza nas, ovako kako ja stojim, je Knjaževačka. Orlja se graniči jednim delom sa Knjaževačkim atarom, odnosno najbliži deo tog Knjaževačkog atara je Kalna gore prema Babinom zubu. Pa dobro, čiji ste vi sad? Pa, u ovom trenutku izgleda niči. Ovako gledano iz ugla, iz vremena u kome, trenutnog stanja u kome se nalazimo, ili čiji god da smo, sasvim je sve jedno. Nekad je to bilo važno, nekad su se te, tako kažem, opštine isporile oko nekih tih područja ovde, atara, zemljišta i tako dalje, sad već. Tu nema ljudi, nema naroda, nema interesa ni sa jedne ni sa druge strane, tako da uglavnom Orlja pripada Pirotskoj opštini. Tamo u Bazoviku su mi rekli da iz Kalne dovoze hleb. Mi ćemo sad razgovarati tamo, znači iz Pirota više ne. Nekako kad se krene na ovu stranu, ljudi se sve više okreću, to sam razgovarao
u još nekim selima, u Šugrinu recimo. Sve se više okreće u Beloj Palanci i Knjaževcu. Pa tako meni je kao Piroćancu bilo krivo, zašto je tako? Nažalost, dovozi se hleb. Nekada se ovde hleb proizvodio, nekada je ovde bila i mlekara i pekara i ovo, ovde što vidite, ovo polje u magli je rađalo žito, rađala je pšenica, podatak neki 33 vagona do 35 vagona se u sezoni je bila vršitba samo hlebnog žita u ovom području koje je zauzima Orlja. Međutim, danas to što ste vi rekli je vrlo teško. Znam da su, po nekim mojim informacijama, snabdevanje ovih ljudi koji još uvek ovde ima, ima ih vrlo malo, možemo da ih na prstima dve ruke nabrojimo koliko ih je ostalo. Neko dovozi to sa strane, sa valjda nekoj skalne. To će teško da nam priča. Da, oni to znaju i to. Da, dok smo dolazili, ti si bio republički poslanik. Bile su neke ideje. Kad se pomenu ova sela, uvek me asocira na Babin Zub, na osvajanje Stare planine. Koliko smo mi daleko sad od toga? Pa sad, zavisi od te asocijacije na Babin Zub, na turizam, uvek nas asociraju na turizam. Da. I to je što je možda bilo nekada kada je, da je neko bio zainteresovan nešto, neki strateški cilj za... Bila ideja neka? Bila ideja, naravno, bila ideja da se jedna saobraćajnica koja je najbliža prema Babinom Zubu prođe ovde kroz ovaj kraj, ona skraćuje tu deonicu negde 25 do 30 km i svi ljudi iz centralne, istočne, zapadne Srbije koji bi došli na Babin Zub ne bi morali da idu gore put Pirota pa da se vraćaju po onim lošim putem, nego je bilo da se to nekako napravi ta kraća relacija, da odavde ispred Bele Palanke negde ta saobraćajnica prođe, izađe direktno dole negde put Kalne gde ide već gore prema Babinom Zubu. Međutim, to je ostalo kao i mnoge druge stvari na nekakvim obećanjima, idejama, i te ideje su, nažalost, više se i ne pominju ni u priči, kamoli da to neko stvarno pokrene i da to uradi. Eto, tu smo gde smo. A možemo mnogo bolje. Ma možemo mnogo bolje. Orlja je jedno divno selo i čist vazduh. Čist vazduh, lepo. Ima tradiciju postojanja. To je selo koje postoji od početka 14. veka. Sećaš se kad smo išli gore na onaj, kako ga zovete, kamen? Da, po tom kamenu i po tim orlovima koji su nekad bili na tom kamenu je ovo selo i dobilo ime. I nekada je tu bilo, sad ne znam koliko, ali ih je bilo puno orlova. Zadnji par tih orlova je negde 99. godine kada su počeli ti ratovi bombardovanja, se više odselio odatle i više ih nema kao i ljudi. I ima jedna posebna, veoma interesantna priča za te orlove. Kažu da koliko god su oni tu bili, da nikad nisu iz tog područja ni jednu životinju i divlju ili ovo što su ovi ljudi čuvali, nosili. Dobri neki orlovi, dobri na ljude. Ajde, idemo orlovim putem u Orlju. Idemo, da. Ajde. Da vodimo računa samo da nam nešto ne padne na glavu. Znaš šta ću prvo da se setim? Ti si radio u parking servisu. Da. Da. Jer to bio dogovor ili si zloupotrebio politički položaj? Ovo ste vi krećali. Pa jesmo, mi smo tu jedne godine radili, da tako kažem... Društveno korisno rada, mar. Ma da, testirali smo boju, fasadnu boju na ovoj zgradi, i onda smo se setili da je zgrada idealna za to, ima veliku površinu. Ajde tamo, pa i ako pogrešimo, dobro, ajde malo ovo na sigurnije mesto.
I znači, ova zgrada je bila za test? Ova zgrada je bila, sada je već to prošlo posle toga 10-11 godina i sami vidite da je ta boja još uvijek tu, znači da je parking servis tada dobro, da tu su zatvorena vrata, tu je... Šta je to bilo? Tu je bivša mlekara. Mlekara? Nekada se tu otkup, ne samo mlekara, tu si pravio veoma, veoma kvalitetan čist kravlji sir od kravljeg mleka, pakovao se tu i vozio na tržište Srbije i Jugoslavije, ne znam za to vreme, otkupljivalo se mleko ne samo u Orlji, nego u Bozoviku, u ovim susednim selima. Mlekara je bila... A ovo? Ovo je bila, danas to kažu, čitaonica. Nekad je to bila biblioteka. Imalo je veliki fond, veliki izbor knjiga, dnevnih, nedeljnih novina. To je sada. Nekada je to bilo otvoreno. Kad su ljudi dolazili da... Rešetke na biblioteci. Za svaki slučaj da ne uđe neko. Da, da, da me nestanu knjige. E sad, ja sam malo preušao dole i Stefan me zove, ajde bolje izađite da ne padne nešto od ozgu. Da. Šta je ono tamo gde smo bio? Na onoj strani gde ste vi bili levo je, tu sa leve strane je bila otkupna stanica. Tu su dolazili ljudi koji su se bavili otkupom stoke. Videli ste i onu vagu, pozadi ima jedna prostorija gde se ta stoka privremeno zatvarala i tu se vršio otkup stoke i odvoz. A tu odma desno, pored toga, je bio seoski mlin koji je koristio, uzimao zapošljene valjda jednog ili dvoje ljudi u tom mlinu su stalno radili. Tada, u tom vremenu, mlin je napravljen negde krajem 70. godina su dovezene veoma, da tako kažem, sa to vreme te mašine, kako se to zove, koje se koriste za preradu žita, za brašno i tako dalje, su bile veoma savremene za to vreme, za taj tip. I to je bilo nešto što je tada u pirotskom kraju bilo, da tako kažem, imalo vrlo malo. Rastužit će sve. Ajmo kod deska. Pa idemo kod deska. Ovo je sala. Vidite, ovdje ima velika sala gde su se nekada pravile proslave, slave, da održavali sastanci. Tu se rađale ljubavi. Rađale ljubavi, tu je... Ovdje ima i zavesa. Tu je zavesa, tu je velika bina za... Dolazili su u svoje vremena neki političari, pevači, umetnici. Savez komunista. Tako je, partija. Pa u to vreme. Partija u to vreme i to je to. Dobro, Sefi, idemo na domaću rakiju kod deska Vojinovića.
Desko, moj dragi, kad smo se posljednji put videli, tu sam sedeo, slava je bila. Pa, pre desetinu godine. Ajde. Da. Kako vreme prolazi. Ti se nisi promenio, jak, snažan. Pa. Ja te uvek hvalim. Da. Da, i bilo bi dobro da sin bude na tebe. Vredan. Desko, prvo mi je drago što se vidimo. Drugo, ovo je jedna priča o selima kojih skoro da više nema. To je tužno. Kad sam ja dolazio, bilo je proleće, sunčano, zelenilo. Imao sam utisak kao da je Orlja sela u neku veliku fotelju, a oko nje brda. Tako mi je to izgledalo. Šta imaš danas ovde u ovom selu? Šta imate? Pa, šta ima? Prvo, ljudi nema mnogo, vrlo su malo. Ima nas 14 tu sad momentalno koji boravimo. Ovde? Da, ovde. I to je to. Drugo, šta da vam kažem. Od poljoprivredu se skoro ne bavi, ima dvojica, trojica koji se bave poljoprivredu, jedan koji čuva desetinu krave i drugi čuva. Pa to nije malo čuva. Deset krave. Da, da. Jedan, i jedan čuva jednu i to je. A nekada smo čuvali svaka kuća. To ćemo da pričamo. Prodavnica nema. Prodavnica nema. Doktor? Doktor je dolazio, sad prekinuo i on ne dolazi. Nema ljudi. Telefon imate, mogao sam da telefoniram. Telefoni imam, mobilni radi, šest trojka. Mobilni rade, da. Radio smo slušali malo pre, radi, televizija ima. Da. Sin je doneo hleb. Kad ne dolazi sin, kako hleb, gde kupuješ? Pa dolazi nam iz Knjaževa, ovaj Skalnu tamo, drže prodavnicu u Kalnu i snabdeva Šugrin, Stanjanci, Orlju i Bazović. Dolazi petkom i ponedeljkom. Ima sve da se kupi, ko naručiš, može, koje misliš da nema, naručiš i on ti dotera. Znači ti mu kaže, on zapiše Desko. Samo isključivo koje eventualno ne doteruje stalno, a treba ti. Da. A sve ima snabdevu. Zetinco. Sve, sve to su ljudi za pohvalu. Što služe ti je stalno. Zna se u koje vreme dolaze, gde se zna parkiraju. Zna se tačno gde stoji, gde dolazi i... Ambulanta ima li prostorija? Ima tamo... Ambulanta u dom, zadružni dom. I ovamo u... Da, u uzgradu, da. Da, tamo smo bili, Boban i ja. Dobro, put ne... Put u stvari ima, ali... Propao je, put je propao, nisu teli da ga presvuču od Bazovih do ovde. To je najveći problem. I što bi neko i došao i da koristi, neće da tera auto po takvim putima. Da li smem da te pitam kad je poslednje dete rođeno ovde? Pa ja mislim da od 65. pa na vamo ne je rođeno dete. Boban kad se rodio, posle njega bilo 66, još... 66. on. Da, to je 65. 66. Nemoj da mi kažeš da je on jedno od poslednje dece. Pa skoro jeste. Skoro jeste. Da. Ovo što ima tu, ljudi? Pa ovo su ljudi mahom stari ljudi. Jesi ti među mladima ili među starijima? Ima dvojica momka u po 50 godine i to. Momci? Da. Neće ih žena? Pa neće se žene. Pa šta rade? Pa ne rade ništa. Jedan je u penziju, jedan je radeo u školu gore, u šup, kao higijeničar je bio i napustio je i sad je tu. A šta ovaj radi što čuva krave? Ovaj što čuva krave? Pa on je bio tigar, je radeo, pa je otišao penzijom, čale mu tu, a i tu su... Šta radi, mleko, sir? Siri prodaje na meko sir. Prodaje ovaj što dokteruje hranu, on tera za Knjaževac i za Kalnu po 24 kila da tovari mleko. U kante sir, meki sir. Aha, pravi si on pravi sir, kuć. Mleko, da. Čisto i, mleko ne prodaje, nego sir. Čisto mleko ne prodaje, samo sir, pravi pa sir, meki i prodaje. On jedini, ima li još takvih? Nema, nema. Samo tu jedan što čuva jednu kravu. On... Da, ja sam tražio Mitka. Nisam ga našao, on je presek mesa zajednice. Da. E se viđate nekad? S njega? Ne samo s njim, zbor.
Pa nema, nema, nema naravno. Jel vas pita neko nešto? Ma ništa, niko ne pita. Niko. Jel dođe neko iz grada? Ma niko. Desko, ti znaš za prošlost, ali si roditelj, ti si rođen ovde, da. Boban je rođen ovde. Nekad, ranije kad smo tu bili, ti si mi pričao, ja sam bio zadivljen. Ne znam koliko hiljada ovaca, pričaj mi o tome. Pa priču ja nisam... Ali si slušao. To doživljivao, slušao sam od oca da je imalo nekada od 5000 do 3000 ovce su bile. Do 3000 ovce. Ja dok sam bio, recimo na vamo, u moje daje, vrli smo po 20 vagona žitu orlju. 20 vagona je mašine, su vrle drešovi, one, merilo se žito, 20 vagona je žito. Tu ste mlin imali? I imali tu. Smo mlin kod zadružni dom. Da. On je ortački i tako je, inače posle ja kad sam počeo, bile su do 500 ovce, se smanjovalo i do sad došlo da nema bilo jedna. Dece, bilo dece mnogo, pa škola bilo, radila? Bilo deca, bila 70 djaka bili u školu, da. 70? Da, e kada su 70 bili. Orlja je na predivno mesto, Boban mi kaže, celog dana sunčano. Ceo nam to je pregledno mesto, jedno kao Frankfurt na Majnu. O, lepota, slušaj, pregledno je mesto, vidiš Palanku, Svrljig, Pirot, sva mesta. Gore na onaj kamen organski. Da, i rodno mesto, slušaj, pitovno mesto, mi smo na 700 metra nadmorsku visinu, dotle uspeva vinograd, odatle na gore, od naše salone. Zdravo. Zdravo, ima i vinograd, i žito, sve i kukuruz, i paradajz, i paprika, sve uspeva. Sve uspeva, nema. Baciš kamen, ima da nikne. Ima da nikne, jeste. To je to. Bilo? Bilo je, bilo je. Šteta je što je to napušteno selo, nema prilaz, nema. I narod ne ide da radi. Bile svadbe? Bilo svadbe. Na sred selo, da, igralo se oro? Oro igralo na Đurđevdan, na Velikden, plek muzika, to se... Po tri dana, bar jak se vije. Kad padne sneg, ovde si, jel vidjaš ljude tokom zima? Pa ne vidjam nikoga. Nema narod, nema ni zađeš kroz selo da prođeš, nema niko. To su stali 14 čoveka koji mahom borave u prostoriju danas. E što, sve muškarci imali žene prasim. Da su se, bake neke da su još žive. Pa nema, nema, nema sama neko, nema niko, ni jedna, da je sama recimo. Desko, ajde prvo da nazdravimo, ove za Stefana, ove za mene. Ajde. To je Dunja, ajde. Ti praviš inače šljivu. Šljivu pravi. Ajde, trebalo da pravimo tvoj ručni rad, ali nema veze. Ovo je tvoj ručni rad. Imam 400 kila rakiju slivovu, 25 šljivu. Gradi. Pa da prodajemo. Pa možda prodamo, ali me slabo ide. Ja odnesem na pijac, tamo sedim, ne mogu po 2-3 kila da prodajem. Nema ko da otkupljuje rakiju. Ljudi, a imam... ko će dobro rakiju, javite se Desku. Da. Čisto zdravo. Turšija, kupus, paprika, sve ekološke okay. Čisto. Da. Ajde domaćine, da se mi živi zdravo. Desko, može li da se probudi orlja? Pa, čisto sumnja. Čisto sumnja. Zašto? Pa zato što smo daleko od grad, nema prilaz, narod slabo dolazi zbog prevozi, zbog ovo, ono što je... Ima li neko, vidim tu neke lepe kuće, ima li neko doće da se vrati, da stegne kuću? Pa ima, tu je došao jedan, kupio je vikendicu, on je direktor bio na koridorat iz Beograda. I tu je kupio ovu dole prvu, tu ima doputac vikendicu. Evo, iz Beograda vidio da može, da. A ovi naši... I došao je tu. I ja ga pitam što si došao. Dolazio sam, kažu, prolazu jednom da vidim taj teren, kaže, sviđa mi se, kaže, ovde je najbolje vazduh i jeste. Voda i sve. Vodu imate? Da. Vodu ja koristim na hidrofor, a ima vodovod. Na vodovod. Reka? Reka nema. Nemate reka? Potoci. Potoci reke nema. Boban i ja smo se peli gore na kamen. Predivno. Da, da.
Vidi se ceo svet. Bugarsku vidiš od ozgo na kamen kad izađeš. Pa da. Desko, ajmo živjeli, hvala ti lepo. Ajde, molim. Pa da se vidimo ponovo. Uvek, ajde. Uvek tu sam. Živjeli. Ne menjam adresu. Ne menjam, apsolutno.